Izdanje emisije Linija, aktualni razgovor iz oblasti poljoprivrede, poljoprivredne proizvodnje i ove srede. Tim povodom i naš večerašnji gost koji će upravo pričati na temu, dakle, unapređenje poljoprivrede, poljoprivredne proizvodnje, svega onoga što nas je, ajde kažemo, zadesilo u ovoj godini, dakle, tema pšenica, kakva je bila ova godina. Profesor dr. Srbislav Denčić, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, dobro. Mogu slobodno da kažem, je li tako? Žetva se završila. Gotova žetva, da. Je li tako? Znači, pod pšenicom ove godine oko 550.000 hektara, od toga 75% pod sortimentom Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo, je li tako? Pa dobro, to je tako orijentacijano. Znate da mi dosta sejemo pšenice sa tavana, nekontrolisano, tako da je to teško izmeriti koji su ti procenti, ali otprilike mi računamo da je tu negde između 70 i 75% novosadskih sorti pšenice. Kažem, tačan procenat je jako teško utvrditi, jer imamo tog, nažalost, tog dosta setve stavana. Tu čak se računa 50 i možda čak i više od 50% da se seje necertifikovanog semena, što nosi sve svoje posledice, to smo dosta puta pričali. Vodih, teo tih sad reći godinom unazad, dakle, pričamo o setvi sa ta ona, dakle, šta nam ona sve donosi, šta nam ona, tako reći, odnosi. Međutim, poljoprivredni proizvođači dalje još uvek nisu, ajde da kažemo, u mogućnosti da isprate sve onako kako treba. Da, pa to je jedna boljka koja je duži niz godina prisutna u našem agraru i s tim se eto nekako moramo pomiriti. Stalno se borimo da se seje certifikovano seme, podlačimo značaj certifikovanog semena. Čak kalkulacije pokazuju da je jeftinije sejati certifikovano seme nego necertifikovanog, kad se uračunaju sve one, da kažem, loše strane i ono što gubimo sa tim semenom. Ali eto, jednostavno, ona računica u jesen, daj da zaštedim gde mogu i šta mogu, da, eto, bacit ću malo đubriva, ali ću seme svoje sejati. Bila lepa pšenica, lepo zrno i da. Jednostavno, to je jedna, da kažem, neanalitička, nenaučna, nestručna logika, ali to nam je život. Da. Reci mi, molim vas, uzimajući obzir, dakle, celu ovu godinu, ovogodišnje proizvodnje pšenice, ali tako, bila izložena stresnim uslovima. Dakle, od januara konstantno pričamo o tim stresnim uslovima, znamo sa kakvom količinom vlage smo ušli, šta je to što smo radili, šta je to što su poljoprivredni proizvođači propustili. Pa ajde, pre nego što počnemo da pričamo o prinosima, dakle, obzirom da je završena žetva, da kažemo kako je izgledala ova 2014. do današnjeg dana. Da, pa mislim da je to i u redu uvek tako analitički malo posmatrati. Tako je vreme bilo da se ona razvila. Sad, da li su to te rase što su u Engleskoj i Francuskoj, mi smo u procesu identifikacije i mi, i da li smo da rade paralelno i u Dansku, i u Nemačku, i u Englesku, da utvrdimo da li su to neke nove rase koje su sada adaptirane na naše uslove, što znači da će nam trebati u buduće borba i protiv žuta rđa. A žuta rđa je izuzetno agresivna bolest. Ona vam može celu biljku uništiti samo ako je pustiti. Znači, mora se hemijski zaustavljati. Na sreću, eto, mi imamo dve sorte koje su genetski otporne. NS40S i Lina su otporne, imaju ugrađene gene i što se tiče žute rđe i listenji ne treba prskati uopšte. Međutim, to ne znači za druge bolesti. Septorija, pepelnica, fuzariju. Da, što se tiče ovih bolesti koje su ove godine, da kažem, harale i odnele velik danak i ekonomski, odnosno u prinosu. Mi smo već krajem februara i početkom marta na sva zvona zvonili treba prskati pšenicu protiv rđe. Bilo je tu malo ovako dosta i smešnih situacija. Kažu, jeste vi normalni ljudi, jeste vi doktori, gdje ću da prskam divnu pšenicu, sve zeleno, nigde se ništa ne vidi i sada ulazim da gazim da prskam pšenicu. E sad, neko je poslušao, normalno, veliki proizvođači koji su imali nekoliko desetina, čak nekoliko stotina hektara, nisu sebi dozvolili taj rizik da prepuste, jer ipak smo mi na neki način i autoritet, a i radimo, to nam je posao da to upozoravamo. Tako da su mnogi, da kažem, ti veliki proizvođači, ali tako da i nazovemo, da ne upotrebimo neku drugu reč, veliki proizvođači sa većim površinama prskali i zaštitili. To je onaj deo slušanja struke nauke. Jeste, jeste. I ti su imali preko 8 tona, čak i 40S1 imao preko 9 tona. Mislim da je u ovom, tu kod Vrbasa, ovo mesto, kako se, Zmajevo. U Zmajevo je čovjek mi javio i imao je preko 9 tona po hektaru, nešto 40S.
A kaže, prsko jednom, rekao, što se tiče rđe, nisi ni mora da prskaš, 40S. Mi smo upozoravali, isprskali su, kažem, odnosno primenili fungicid, da se ja sad ne izražavam nestručno, primenili su fungicide koji su bili adekvatni, neki su i dva puta, bilo je to potrebno jer bila je epifitocija. Epifitocija znači opšta epidemija. I to znači trebalo je suzbijati dva, možda i tri tretmana. To zna da su neki poljoprivredni proizvođači. Ali oni koji su pogodili moment kada treba primeniti fungicid, bilo je dovoljno i dva puta. I kažem, ti što su zaštitili, oni su imali i dobre, relativno dobre prinose. E sad, nešto što mi zaboravljamo, a šta se posle još desilo, imali smo lepo kiše, dosta je bilo, pšenica nije prošla kroz taj stres nedostatka vlage. Mi obično u aprilu imamo zasuši, april, nema kiše i onda stabljika kraća, ne polegne, čim ne polegne, znači da nešto nije u redu, nema ni roda. Ne obrazuje se taj aparat, fotosintetički listovi i stablo nije takav da može da obezbedi visoke prinose. I to je tradicionalno da mi imamo u aprilu tu sušu. E sad, ovoga puta nije bilo ni toga. Bilo je dosta padavine i zemljište je non stop bilo vlažno, znači na raspolaganju je bilo dosta vlage. Što se tiče agrotehnike, to dosta je dobro urađeno i mislim da je to jedan najvažniji pomak. Ja sam pisao neku analizu za međunarodnu jednu organizaciju koja se bavi proizvodnjom i genetikom i proizvodnjom pšenice u svetu. Izveštaj i između ostalog bilo je pitanje šta je to što je u srpskom agraru, što se tiče pšenice. Ja sam istakao da je upravo korišćenje mineralnih đubriva. To je jedan pomak. Dobro, zna se za sorte, uvek se stvaraju nove sorte i to je uglavnom u svetu i poznato i naš institut. Međutim, gledano globalno, tu je napravljen jedan zaista dobar pomak. Normalno, ja govorim samo o pšenici. Da je tu imamo i osnovno đubrivo, znači predsetveno đubrivo sa onim formulacijama koje je potrebna pšenici, u onim količinama koje je potrebna pšenici, a isto tako imamo i prihranjivanja raspoređena onako kako je potrebno. Sada se već govori o tome da, što smo mi davno govorili, ali to je nedostatak ekonomski, ne to uvek struke. Stavimo na prvo mesto, dakle, kada pričamo u poljoprivredi kod nas. Da. I recimo sumpor, uključivanje sumpora u prehranjivanje u kasnijim fazama, kad ide folijarno, pa čak i neki mikroelemenata, magnezijuma, cinka, gvožđa. Znači, već i ti formulacija đubriva ima i ljudi pitaju, ovi da kažem mlađi, neće niko da bude seljak više ni paor, svi hoće da budu farmeri, ajde da ih kažemo farmeri, mada ja to ne volim, mi jesmo paori, seljaci, zemljoradnici, a ne farmeri, to nije naša reč, ali u redu, ako volu da budu farmeri, eto, ti veći farmeri. Mlađi koji su, da kažem, progresivniji, oni su i čitali, sad im je internet pristupačan, oni znaju da pristupe, i već pitaju profesore kako bi bilo mikroelementi, rekao, hvala Bogu. Znači, to je taj korak koji je napravljen i koji je i podigao prinose, odnosno omogućio da ono što mi stvorimo u sortama može da se ostvari u praksi. E sad da se vratim na ono što, ako imamo vremena. Naravno. Ono što o čemu do sada jako malo je govoreno, ali ja mislim da su veći podbačaj u prinosu bili zbog lošeg vremena u nalivanju zrna. Ja znam da to sad ovako zvuči možda malo suviše abstraktno kad ja ovako kažem, međutim, mi smo to pratili. Pšenično zrno ne trpi u fazi nalivanja, znači od procesa formiranja zrna, embrija, endosperma i tako dalje do krajnje zrelosti. U tom periodu ne trpi kolebanja temperaturna. A mi imamo te podatke i pratili smo, da smo u roku 24 sata imali promenu temperature od 15-16 stepeni. I to je sad kao u fabrici u Smederevu da ugasite peć. E sad je treba posle pokrenuti. Mnogo više energije se troši. E to se dešavalo u zrnu. Zato je hektolitar mali. Zato je masa 1000 zrna mala. Broj zrna po klasu manji. E, upravo iz tih razloga što jednostavno to nalivanje zrna nije bilo ravnomerno.
nego je bilo zbog tih kolebanja narušavano, jednostavno je prestajali su asimilativi, to su ta hrana, da ide iz listova i stabla u zrno i čim prekinete dan, dva, onda to gubi energiju i biljka gubi energiju na to. I mislim da smo mi tu dosta izgubili upravo zbog tih velikih kolebanja. Znate, ono, bilo je 30-31 stepen, sunce, pa sutradan smo imali spadne na 20-19 stepeni, noću je čak spadala i do 10-11 stepeni temperatura. To su bili šokovi za zrno. To možda ne bi bili šokovi za samu biljku, međutim u nekom ranijem fazi razvoja, ali u fazi nalivanja zrna, to je strašno imalo jako negativne implikacije na tu biohemiju i na transport tih asimilativa u zrno. Jednostavno su prestajali transport asimilativa u zrno. I mislim da je to jedan od glavnih faktora. Normalno, tu je još ono što smo ranije rekli, došla ta nesrećna žuta rđa koja je vrlo agresivna. I imali smo ovo što smo imali. Opet ne možemo da ne budemo nezadovoljni. Nacionalni prinos je tu negde oko 3,8, 3,9, skoro blizu 4 tone. Ali opet što je sprem naših kapaciteta i svega sprem onoga što smo kapaciteta, mogli. Naši kapaciteti su ono što smo prošle godine imali. Srbija 5 tona, Vojvodina između 6 i 6,5 sa jednom tako solidnom agrotehnikom. To je neki potencijal koji bi trebalo da se redovno, da bude prosek, a ne da bude rekord. A međutim, evo, ove godine, kažem, iz ova, to su dva osnovna razloga, bolest i jedna, da kažem, loše vreme, tako da se izrazim, u fazi nalivanja zrna. Eto, namo dve teme do kraja ove 2014. godine o kojoj možemo razgovarati. Da, pa da, to bi sad, mi smo uzeli temperature, taj temperaturni režim, režim padavina, količina vlage, pa smo upoređivali sa razvojem zrna, u kojoj fazi se nalazi zrno od početka oplodnje, znači od formiranja zrna, mlečne zrelosti, voštane i onda vidite temperatura sa 31, sutradan ode na 20. To, i šta se onda dešava u to vreme u zrnu? Ništa. Jednostavno asimilati su stali, biljka je pod stresom, u zrnu nema tih, da kažem, hranjivih materija, da sad ne upotrebljavam neke izraze biohemijske, i jednostavno stane nalivanje. Posle 2-3 dana ponovo kreće, opet dolazi do temperature, padaju i to je bio, kažem, jedan od glavnih faktora nižih prinosa, jer ljudi su mnogi zaštitili pšenice. 40 nije ni morao se zaštiti, on nije ni trpeo ta sorta. To je ona priča jednog prskanja, ali tako, da, po poljoprivrednih. Da. Kao što smo rekli na samom početku, 550.000 hektara za sve one koje nisu pratili od samog početka pod pšenicom ove godine. Od toga, otprilike 75% pod sortimentom Instituta Novosadskog za ratarstvo i povrtarstvo. Čuli smo što je to što je obeležilo ovu 2014. godinu kada govorimo o kvalitetu i onim propustima pšenice. Dakle, ono što je posebno bitno jeste bilo i ono osnovno đubrenje, prihrana useva pšenice, ali tako, koje su obavljene na osnovu analize zemljišta. Pa reci mi konkretno, kada govorimo o analizi zemljišta, da li je to zaživelo kod poljoprivrednih proizvođača? Pa jeste, u velikoj meri je zaživelo. Ljudi su jednostavno došli do tih ekonomskih, da kažem, pokazatelja i sad, posle toliko godina uveravanja, videli su da zašto bi mi bacali toliko đubriva ako nema potrebe. I mi preko ovih stručnih službi u Srbiji smo stalno u kontaktu, normalno sarađujemo s njima, tako da imamo informacije, normalno, pored instituta, u institut dolazi puno ljudi, donose uzorke, i te stručne službe, pa čak i ove dole u Srbiji, bili smo u Pirotu, u Negotinu, u Vranju, normalno u Kragujevcu, svim tim gradovima te stručne službe kažu da imaju dosta posla oko analize zemljišta, što bilo, da kažem, malo nekarakteristično, iznenađujuće. Za Vojvodinu znamo da su tu ipak je to u žiži jednog savremenog, da kažem, agrara, mada bi i tu trebalo dosta raditi, ali mislim da ljudi su ipak došli na taj nivo da treba analizirati zemljište i na bazi analiza određivati onako kako im stručnjak agronom već tamo
kaže koliko treba da primene azota. Kažem, već pojedini pitaju i za upotrebu sumpora, za upotrebu mikroelemenata, što je jako dobro, jer to će dovesti do ovog što želimo, ovih željenih prinosa. Unapređenja, ali tako? Sigurno, sigurno. Nismo možda o kvalitetu govorili, dosta smo o prinosu govorili. Kvalitet ove godine, sad kad pogledamo, mislim, uvijek treba razlikovati da postoji jedno 5-6 tipova kvaliteta. Ima kvalitet zrna. To su fizički pokazatelji zrna. Hektolitar, masa 1000 zrna. Imaju neke, da kažem, fiziološki pokazatelji. Energija klijanja, klijavost. To je opet druga stvar. Treća stvar, nutritivne vrednosti. Znači, to je ono što je hlebopekarski kvalitet. Koliko ima proteina, koliko ima glutena, kakav je farinogram, kakav je ekstenzogram, znači kakav je kvalitet hleba. Tako da kad govorimo o fizičkim pokazateljima zrna, oni su jako loši. Hektolitar, ne možete naći od sorti koje su čuvene po hektolitru, ko što je bila Pobeda, ne bila, ja sad u prošlom vremenu, ko što je Pobeda, Simonida, Zvezdana, to su sorte koje imaju Rapsodija, koje imaju solidan hektolitar, u normalnim godinama 82, 83, 84, neki puta i više, što se ne plaća. Kad imate tako velika, ali kad imate manje, onda vam skidaju. To je ovako primetba malo usput. Međutim, ove godine je užasno. Ne možete naći sa 77-8, standard kvalitete je 76, to je kao standard kvaliteta. Kad se ima preko tog, nikom ništa. A kad ima manje, onda vam skidaju. Bar je tako bilo pre. Da li će biti ove godine, ne znam, ali bit će katastrofa ako bude, jer neće niko imati, ali će biti jako malo proizvođača koji će imati preko 77 kg hektolitar. Tako da su, gledano s tog aspekta, masa 1000 zrna, isto katastrofa, ona se obično kreće između 40-42 grama. Kad je ispod 40, to znači da je bilo loše. Ove godine imamo i sa 31, 32, 35, masa 1000 zrna, to je baš onako izuzetno loše. Međutim, sad kad se prebacimo na polje i sad neko da kaže imamo lako loš kvalitet, nije tačno, apsolutno nema veze sa ovim hlebopekarskim kvalitetima. Proteini su odlični, jako visoki. Jedan me nazvao iz laboratorije, kaže, zar je moguće, profesore, 16,5% proteina u futuri, u jednoj novoj sorti. Pa reko, malo je, nije baš karakteristično da ima toliko, ona ima dosta proteina, međutim, baš toliko da ima. Međutim, posle vidim podatke i od Simonide, Zvezdane, Rapsodije, to se sve oko 14-14,5%, znači proteini su visoki. Čim su proteini su nosioci kvaliteta? E sad mi još nismo, pšenica je tek ušla, tek smo te proteine. Da, počinjemo da radimo i farinogram, ekstenzograf, alveograf i tako dalje. Ali ti početni rezultati proteina i glutena su izuzetno dobri. Tako da, jel, stajanje pšenica dobija na kvalitetu. Pšenicu treba upotrebljavati u meljavi nakon 6 nedelja. I ti, da se sva ta biohemija, sve to što se dešava, ti procesi u zrnu, da se stabilizuju. I onda je i najbolji kvalitet, onda i najkvalitetnije brašno, i testo, i hleb, i burek, i pereca, i sve ostalo što pravimo od pšeničnog zrna. E sad, ono pitanje koje je nezaobilazno svake godine je da li ćemo imati dovoljno žita za naše potrebe. I napako, kako nećemo imati? Pa imamo toliko... Uzimajući lepo u obzir sve, tako što nam se dešava. Kako da ne? Pa mi računamo da imamo nekako, mislim, ta informacija je i na nivou, što kažem, cele Republike, negde oko 2 miliona tona pšeničnog zrna. Za ishranu stanovništva negde oko 1.600.000-1.650.000, što znači da je ovo sve, dobro, kod nas se ne troši u industrijske svrhe, mi ne pravimo ni bioetanol, ni gluten, ni ništa ne pravimo industrijske od pšenice, tako da ćemo imati i viškova. Dobio sam neku informaciju da od prošle godine imamo u zalihama oko 300.000 tona, što znači da mi, što kažem onako, vrlo, vrlo slobodno možemo da raspolažemo sa jedno pola miliona tona pšenica koje ostaju, da kažem, neki višak. Da.
tako, biće hleba, da, cena pšenice, ovaj, sad, cenu, ruku, cenu to ne određujemo mi, ne određuje čak ni država. Država može nekim merama da utiče, ali cenu pšenice određuje međunarodno tržište. I, nažalost, ove godine ne ide na ruku našim poljoprivrednim proizvođačima. Pa ne ide, nažalost, jer pšenica je dobra i u Sjedinjenim Američkim Državama, i u Argentini, i u Brazilu, i u svim tim zemljama, Australiji i Kanadi, je izuzetno dobra. Amerikanci su požnjeli, baš sam čitao preključe izveštaj, negde oko 70%, 72% površina pod ozimom pšenicom. Imaju izvanredne rezultate, odličan kvalitet. To odmah nam ukazuje prvi parametar da cena pšenice neće. A izveštaj iz ovih drugih zemalja isto da je pšenica dobro rodila. Da je dobro rodila ili da će dobro roditi, pošto žetva još nije svuda gotova. Kanada isto ima solidan rod. Tako da to nama diktira cenu. Ne možemo mi ništa da utičemo na tu cenu, nažalost. To je tako i s tim se moramo pomiriti. Profesor, ja vam se zahvaljam što ste odvojili vreme, što ste bili gost Novosadske televizije emisije Lene, evo po završetku i ove žetve 2014. godine. Dobili smo par tema o kojima ćemo razgovarati, ali tako do kraja ove 2014. pa ćemo ponovno nastaviti priču u januaru 2015. i one čuvene prognoze, ali tako što je to što nas čeka u narednoj godini. Još jednom hvala, svakako se vidimo u nekoj od narednih emisija Lene. Hvala i vam.